Zimska turistička sezona na Kopaoniku zvanično je počela prošle nedelje. Za skijaše je juče bio prvi dan na stazama. Sneg je pao početkom nedelje i zadržao na padinama Kopaonika, što je bilo dovoljno da se uz pomoć sistema za osnežavanje za početak utabaju dve staze i otvori žičara Karaman Greben. Da su sneg na Kopaoniku svi željno iščekivali, najbolje govori ova slika. Skijalište je puno, a pune su i bašte, hotela i drugih ugostiteljskih objekata. Najbolje da je još malo bilo više snega, ali dobro. Nije se očekivalo ni ovoliko. Za prvi dan, za prvo otvaranje staze odlično. Pa lepo je, divno je, stvarno divan je dan, odlično je stvarno. Lepo je, zima je, a mi se osjećamo kao da je leto. Ovde je najlepšu baštu, ili tako? Da, definitivno. Ne skijate? Pa ne skijemo, nismo nešto baš vešti u tome. Ove godine skijašima će na raspolaganju biti i dve nove instalacije. Sutici po današnjem danu gde imamo oko 1000 skijaša na jednoj žičari i dve staze, očekujemo da će ova sezona biti mnogo bolje nego prethodne sezone i nadamo se mnogo više prirodnom snegu nego prošle godine, tako da skijaši mogu da uživaju u zimskim sportovima. Šta je to novo na Kopaoniku ove zime? Pa nove su dve nove žičare, to jest žičara na Gvozdicu i žičara na Krčmoru, šestosedi sa haubama i grejačima i produžetak tri staze Gvozdice od nekih 400 metara, tako da će to biti jedan novi sadržaj za sve skijaše koji vole malo teže staze i koji su malo bolji skijaši. Na Kopaoniku boravi veliki broj gostiju. Pored skijaša, tu je i preko 600 pravnika, jer je u toku tradicionalna škola prirodnog prava. Kao i prethodnih, i ove godine najveće interesovanje za boravak u ovom ski centru je u vreme novogodišnjih i božićnih praznika. Ljudi dosta koriste, ove godine su iskoristili early booking, znači to su neke uštede od 15-25%, oni koji su bukirali u septembru i oktobru, ali generalno prod ide jako dobro, snijeg je pao, očekujemo još veće padavine kroz par dana, tako da definitivno bi trebala bude jedna uspješna sezona. Spremno se očekuje još jedna uspješna sezona, ostaje samo da i vremenske prilike budu primerene godišnjem dobu i kalendaru.